Yeah. Zašto se dereš na mene? Evo, objasni mi zašto. Šta sam ti to ja loše napravila da si ti ovako vrištiš na mene? Jeli? Jao, jebote. Jel ovo... Jel one moraju slušati da si ti dereš na mene? Jel ovo moguće? Jel one moraju slušati da si ti dereš na mene? Pitam te. Zašto se dereš na mene? Jer sam te 100 puta zamolila da se ne dereš na mene. I kad ti priđem, oteraj mi u pičku, mater, reci, skloni se, zašto se dereš ispred svih na mene? Aj, polako. Skloni mi se, soci. Zašto? Skloni mi se kad ti kažem. Ali zašto? Skloni mi se. A šta sam to ja loša? Skloni mi se, polomit ću ovo sve ovdje sad. Jesi ti normalan? Alo, skloni mi se ako ti kažem. Čekaj, samo da ti kažem. Skloni mi se, polomit ću, kažem ti, skloni mi se, sočuju kad ti kažem. Alo, skloni mi se kad ti kažem. Ali nisam ti ja ništa napravila. Alo, skloni mi se. One su ti na... Alo, skloni mi se! Skloni mi se ako ti kažem! Ja da sklonim, ja. Skloni se! Bože su... Janju... Mičo! Mičo! A čovjeku crveno ženska glava. Kako crvenom? Kakvom crvenom? Evo, žena ti kaže isto ko što ja kažem. Kakvom crven... A loš je čovjek ženska. Kakvom crvenom? Doleze mu, prilaze mu, ja mu govorim zašto mu nisi rekao da se... Rekao da se sklone. One neće da se sklone i on mene nabuži izbred svih. Pa dobro, pusti ga. Pusti ga, žene, čovjek od crveno ženska glava, šta ti je ženska glava? Ili izađeš ženska, minuto ćeš propast zbog toga ženska glava. Saša je svog brata, brata glavi. Pravite dramu od... On mene bruka me tako mogu. Bruka me, Miđa, bruka me. Smiri se, ženska glava. Čovjek ima dobro, smiri se. Ali Miđo, one su krive, došle su provociraju. A ti onda poslije se sloniš, jer kapraš neku... Došao, govori, iseli mi se, da vidiš ti šta on meni radi. Pusti ga. Pusti ga, proći ga. Htjela sam popriča sa njim, zašto se dere na mene, zašto? Pusti, proći ga, pusti, proći ga. Nešto radiš, što vam se ne sviđa, smiri se. Smiri se, ženska glava, smiri se. Smiri se, ženska glava. Smiri se, čovjek nije dobro jebo, nisam vam kada imam taj. Smiri se, ženska glava, šta ti? Smiri se. Bože me se, čuvaj. Polako, to ono što ti jakaš mi uzrže sve sad i odmah iste sekunde. Pa što sad sve i odmah, šta sam mu ja napravo? Miša sjela pored njega, pitan ga zašto im ne kažem da se sklone. Provociraju ga, došle su, jesi li vidjela? I ja mu govorim, vidiš šta su napravile! Šta sam ti rekla, smiri se. Smiri se. Šta sam ti rekla? Ako vidiš da nekom nije sad i ovog momenta trenutak, sačekaš da prođe emisija, pa odiš u sobu, razgovaraš. Polako. Čuješ ti? Polako. Pusti me, mi ne očiš, pa pusti me. Dobro, polako. Ej, ej. Nije dobro, bro. Aneli, Aneli. Nije dobro, ne vidimo mi radio. A tišina, ženska glavu, imaš malo, imaš ti malo. Smiri se. Pa koji je, nisam mu ništa napravila. Tišina, ženska glavu. Dobro, smiri se. Imaš ti malo ženska glavu obzira prema bilo kom jeba. Smiri se, ženska glava. Smiri se. Bože, sačuvaš taj vodu, kako smo ljudi. Alo? Hajde, idemo mi se hladnu vodu. Neću, pustite me, pustite me, Ramiru, pustite me. Lezi tu, hajde, lezi tu. Izvoli, nastavi. Ne poštujem i on.